Šta je imam sa tim? Šta je imam sa tim? Ja sam ja, ona je ona. Jesi rekao? Pet, znači što se ljudiš? Znači nisi od reči. Jesi rekao uzmitati? Evo, ja tebi sad, eto tako. E, tako ja tebi. Jesam ja joj uzao šumar? Alo, jer ti mene gaziš? Jesam ja uzao šumar? Šta ja imam sa ti kaži, ja ću uzeti? Što ti biraš moje stvari? Jesi rekao pet? Alo, ajde da mi jebim ja tebi. Jel ja diram tvoje nešto, šta tvoje stvari? Alo, ti si mi ukrao prvi. Što ti uzimaš stvari? Pa, pa si rekao pet stvari, možemo. Miki, jesi mi rekao. Ej, meni je k***a mi je kupi s***a. Udarit ću te, ubit ti sve. Ja ti nisam ništa uzmano, tvoje stvari. Jesi rekao pet stvari da možemo uzeti? Ne, ja nisam rekao. Ja sam vratio je šumaru zbog mene. Sve kući, reći da učestvujemo javno. Majmune, jedan agazio si me! Soko jedna! Drvosečo, jedan šumski čoveče nevaspitani! Nagazio me sob težinom! Soko jednu vrnuo mi prst! Miki, jebaćemo ih afiljake, što si lud? Kretenu jedan! Jeste, ja se tebe bojim! Ileči, oslomio si mi prst sada! Ma jebem ja tebi 100 puta vršu mamu! Eto tako! Vratio je šubaru, još sam ja rekao da vratio! Šta je jedan sa šubarom? Šta je jedan sa šubarom? Jesi rekao možete uzeti... Jesi rekao možete uzeti 5 stvari? Jesi rekao možete uzeti 5 stvari? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Pa jesi rekao? Šta ovdje sada? Pa jesi rekao? Uzmite mi 5 stvari slobodno, ja se ne nerviram. Jesi rekao? I gaziš me svom snagom, svom težinom, me grečino jedna. Stoko je da ja tebi, 100 puta! 100 puta još više ti jebem! Jebem te usta tvrdljiva ta. Majmune, jedan. Gazi me, slomi mi prst. Idi, sileđio jedan. Videli smo kakav si ti sileđija. Da mi slomi prst, majmun, jedan. Mrši. Gdje je Janjuš? Uzao mi upaljač. Janjuš, gdje mi upaljač, ljubavi? Ništa. Napome mi je.